Ajmo! Ajde Đuka, na stojeći! Mislim da se htio spustiti tamo na ono veće, ne možeš lama tu, ne možeš. Na čemu se htio na stojeći? Na ovdje. Ajde! Lana pa počnemo odjati, neće ti biti puno. Mama, pametno neće biti. Kad ima onda je... Ajmo! Hoće li neko da se spusti, ljudi? Što radiš ti, Stefane? Jel se penješ? Ajmo! Ko će brže? Ojeee, bravo, Đuro! Ja sam najbolje! Jel jesi? Uuuu, ode Lana! Lana te prestigla! Pazi, auto. Ešte Lana. Dobro, ne ide vamo, nema veze. Ajmo Đuka, hoće li to? Hej, evo, šta je? Da krenem! Pa guraj! Uuuu! Ja sam prvi! Hoću ja jednom! Može! Ja! A?